Tokom časova se moraju poštovati mere fizičke distance i za svakog učenika se mora obezbediti prostor od 4 kvadratna metra. To znači da će broj učenika u većini odeljenja morati da se prepolovi i da u učionici neće biti više od 15 đaka. Škola će nastavu organizovati na najbolji mogući način za učenike. U osnovnoj školi Svetozar Marković đaci će pohađati nastavu uobičajeno, bez bitnijih izmena. Čekamo još uvek stručno obaveštenje, nismo dobili, ali u odnosu na to šta je ministar juče govorio i na saopštenje koje su zvanično neke medije preneli, mi ćemo krenuti 31. avgusta sa učenicima 1. i 5. razreda, od 1. septembra će krenuti svi učenici ostalih razreda. Ono što je specifično svake škole jeste da može i da će praviti raspored na osnovu prostornih i kadrovskih kapaciteta. Što se konkretno tiče naše škole, Svetozar Marković, nama će svi učenici svakog dana imati nastavu. Mnogi roditelji kojima deca polaze u prvi razred, upisana su na celodnevnu nastavu, pitaju da li će boravak funkcionisati kao i do sada ili će biti promjena. Obzirom da su naše odeljenja zaista velika, delit ćemo odeljenja svakako po grupama od 15, boravak će funkcionisati kao do sada. Mi imamo tu način klasične celodnevne nastave koju ćemo verovatno pretvoriti u boravak, o tom potom ne mogu sad konkretno i trenutno to da vam kažem, ali svakoga dana ćemo za sve roditelje kojima je neophodno da deca budu u školi od ujutru pa do nekih popodnevnih sati kada oni završavaju sa poslom, naši uslovi će to omogućiti da oni mogu da dođu popodne po decu. Ove školske godine polazak prvaka i petaka u školu zakazan je za 31. avgust. Ukoliko zbog straha od virusa COVID-19 roditelji na početku školske godine ne žele decu da šalju u školu, to neće morati da pravdaju.